ako uzmemo u obzir da negde prvo pevačko društvo, amatersko društvo Momčilo je negde počelo s radom 1888. godine, a danas posle toliko godina amateri još uvek negde čuvaju kulturu, tradiciju, bore se za tu neku svoju ljubav u umetnosti. Mislim da je ovo za nas jedan od najznačajnijih koncerata u godini, ne samo što obeležavamo pirotsku kulturu, no je to odnosno početak pirotskog kulturnog leta, nego zato što pokazujemo da ono što radimo mi zapravo volimo. Ako govorimo o pevačkim sekcijama, mi smo se vezali baš za ovaj datum, Vidovdan, tako da ćemo se mi predstaviti nekakvim repertoarom koji će predstaviti ovaj praznik, ali naravno neke patriotske pesme.